Da li možemo mi da se složimo da ova vlast ne valja i da mora hitno da se menja? Da. Dobro, možemo. Da li možemo da se složimo da treba da živimo u državi u kojoj postoji pravda i pravna izvestnost? Da. Ako neko zgazi nekoga na pešačkom prelazu, da se zna koliko će da ide. Ne, ako, ne znam, ako je neki Dikić da dobije 5 godina, ako je sin Željka Mitrovića dobije 11 meseci na nogice. Da. Da li možemo da se složimo da treba da bude, ako ne znam, neko padne sa 3 grama i da je to nenormalno i da robija 2 godine, a neko sa 20 kila napiše oportunitet sa Ljubivojem Đorđevićem, potpiše, samo plati, ne leži ni dana zatvor. Da. Da je to ludilo. Znači, ako Čeda može da ima i Biljana Srbljanović za lične potrebe, onda svako ko ima 3 grama, to je za lične potrebe. Znači, da to bude pravda ista za sve. Znači, ako si, ne znam, ukro 100 miliona, da ideš na ozbiljnu robiju, a ne da se izvučeš ovde jer možeš da potkupiš, a ako si neki vendim da obiješ trafiku, dobiješ, ukradeš 350 evra ukupne štete i dobiješ 4,5 godine zatvora, evo, nedavno doneta presuda. Znači, taka država nema nam sreće. Da li oko toga možemo se složiti? Možemo. Odlično. Znači, vidite da ima i tekako nečega što nas spaja. Naravno. Znači, nama treba, znači, da se takvi pojedinci skupe. Znači, oko tog najmanjeg sina, lako ćemo mi kasnije da gledamo razlike. Znači, da zamenimo ovu vlast i da donesemo pravdu. Jer ovde je narod gladan pravde. Nije gladan prava. Gladan je pravdi. Hoće da bude isto i Dikiću, i Nogu, i kamermanu, i bilo kome. I bespućniku, i milijarderu. Znači, da bude pravda ista za sve. Znači, da dobro odlepiš. Ne ono pravda je slepa, pa ko Zagorka Dolovac da ne vidiš kriminal. Nego, dobro, brate, da bude ni po babu, ni po stričima. Ne znam koliko će biti dobro kamermanu ako bude pravde, ali pravda mora za sve da bude. Tako je. E, sad da vas pitam, kako to? Države i gradove. Znači, nije da narod neće da menja, nego nema za koga, ljudi. Znači, ne može stara vlast da se vrati. Nema šanse. Neće. Ljudi već su bili na vlasti, nema šanse da se desi da se oni vrati. Znači, ne znači da nema pojedinaca u Demokratskoj stranci. Naprimer, čiji ste vi član. I mogu kao pojedinci, ali ne mogu ljudi koji su već bili na funkcijama. Nama suporno natura, znači, takva. Znači, ili neka izmišljena opozicija, ko ne znam, Milica Zavetnica u Skupštini koja kaže, ne znam, Vučiću, vama je teže nego knezu Lazaru. On je s desne strane. Da, nemojmo sad o nespretnim aluzijama. Čekajte malo, a vi koga imate sa desne strane? Ili ne znam, Boško Obradović kome Vučić skuplja potpise. Dobro. Pa čekajte malo, ljudi. Znači, neće ljudi, zato se ne menja vlast, zato što niko ne želi da menja. Tek tako bagatelisao ljude koji su i na svojoj koži osetili opozicioni staž. Koji? A poput Boško Obradovića, zar nije? Što, nije tačno da mu Aleksandar Vučić sredio potpise? Evo, pitajte kada dođe. Ne znam. Aj, postavite mu to pitanje. Zapisaću. Zapišite to pitanje. E, pazite, znači, ima ljudi i tekako da se skupimo i da se vidi. Evo, vi kažete niste za ministra zdravlja. Za šta ste, doktore? Šta biste vi mogli da uradite u Srbiji? Žrtvujete se 18 meseci. Žrtvujete se i kažete, bit će tako, makar ja nemam glave na ramenima. I tehnička vlada, novi ljudi, nema tu mnogo filozofije. Vi kao ministar zdravlja ne trebate izmišljati kule i gradove. Znate šta treba da se uradi? Revizija. Znate, kao da ste kupili neku firmu, podvučemo crtu da vidimo mi šta su prava, obaveze, šta mi imamo tereta, koje ugovore, šta smo imali od imovine, kome smo kada prodali i otuđili. I da se sve to javno objavi. E, tad narod kad bude video za te softvere koje smo pričali, za te fakture Mesh Roaminga, sve javno da se objavi, pa da vidimo od Fijata do aerodroma Beograd. Ja možda nisam za ministra zdravlja, ali mislim da sam dovoljno sposoban da nađem ljude koji bi bili sposobni za tu funkciju. Ja nisam sujetan da sada ja za sebe jurim s funkcije, znam ljude koji bi mogli da obavljaju tu funkciju. Znači, svako bi mogao da uradi reviziju i da objavimo što su to tajni ugovori, zašto mi ne vidimo sve te ugovore. I da vidimo, znači, kad bi narod video kakve se tu pare mlate. Znate da sam ja za transparentnost potpuno. Šta mislite kako bi ljudi reagovali koji ne mogu da prežive sa ovim ludačkim cenama? Znači, ne mogu da sastave kraj s krajem ovi milijarde mlate. Sve ovde kriminal. Znači, zato nas i plaše ratovima, izmišljaju razne gluposti i sve, znači, ćuti, isprepada i ljude i ostalo. A sve da bi se pokrio razmere njihovog kriminala. Idemo dalje. Šta nam još treba? Čišćenje pravosuđa. Ovo pravosuđe, ako ostane, džabe ko je na vlasti. Ovo je ogrezlo kriminal i nikad ništa nećemo rešiti. Ja sam objavio presudu Narodnog suda pravde, dao model kako pravosuđe može da se očisti. I na kraju da se uvede obavezna izjava. Znači, što je prirodno i normalno, samo lopov, lažov i prevarant neće garantovati to što piše. Ja ovo što pričam kod vas u emisiji, evo ja ću sada stavim pod puno moralno materijalno krivičnom odgovornošću. Svako može da me tuži i bez toga što ja kažem, pa što me niko ne tuži. A ja garantujem glavom svojom, ako jedna reč od ovoga što sam rekao nije tačna,
sam ću da se obesim na Terazijama. Pa ljudi, nemojte, molim vas. Nemojte lustere i Terazije i Bešanje, pa čekajte, molim vas. I pazite, evo ja vas pitam, zašto nikad niko nije organizovao emisiju da pričamo samo o tome?